da Gospod zdravi sreće napred na ovaj veliki praznik. Da dođu smo ovde da se pomolimo i da osvetimo. Ovaj parakis posvećen svetom Arhangelu Gavrilu. Da će Bog da se ovdje okupljamo što više, zahvaljujući vašoj veri i predanosti, napravi ste ovu bogomolju. Ja se sećam reči patrijarha Irineja, pokojnog, koji je govorio, nije svakoj generaciji dato da napravi crkvu. Znači, vas je Bog izabrao da napravite bogomolju. Ja sam beskreno srećan zbog toga što je to i ovo mesto ima. Imate sad da se pomagali. Hvala se Bogu što pomogu. Hvala se Bogu. Ove crkvice sad još sam podolazi što više da se molite Bogu. Možemo sad polako da priđete.